pozrem aj nejaké tie sviatosti. A ja uprav sa sada spravila na lagano utornem u san. Ja pripremila sam ovde punjač za moj mali tablet da ga ovde uštekam u zid i da krene da mi svira. Pošto ne mogu bez njega da zaspim, znači to mi je ono moje sunce. Pored Ivana, naravno. Pogotovo kad napolju galame, znači majko mila, imamo neke pevače u toku noći, tako idu i pevaju, znači ono. Uglavnom, ali sam htjela nešto da pričam sa vama. Dešava se tako s vremena na vrijeme, ono kako talas nanese, jel? Da dođu na moj kanal tako neki ljudi, komentarišu, hoće da me menjaju, hoće da budem ovakva, hoće da budem onakva, da pravim ovako, da snimam onako, da pokušavaju da me ubede kako sam ja, ovo, kako sam, mislim, tako nešto, tripo. Ja stvarno ne razumijem šta ti ljudi rade na mom kanalu, znači šta rade. Ja stvarno nisam neko, nisam nikakav taj neki, to moji gledalci već svi znaju, razumiješ. Znači ljudi koji mene prate, prate me zato što im je nešto simpatično tu ili mogu nešto se inspirišu ili šta god. A ovi tako tripuju nešto, ja ne razumijem te ljude stvarno, znači zašto ušte dolazite na moj kanal ako vam se ne dopada, ako vam se ne sviđa, ako imate kritike, ako imate zamjerke, kao šta vi sad mislite, da taj vaš negativni komentar će mene nešto kao da nauči pameti, da će me nešto ono šta god, mislim ono, ja ne uzimam ljude za ozbiljno tako koje koga kola prde i koje toliko ono ima detaljno razmišljanje da smatra da može nekoga da kritikuje i da se pravi pametan i da ono priča o stvarima o kojima ne zna, znači u tuđem životu i da zaključuje i bla bla bla. Zar vi mislite, zar vi smatrate da ja tako neku osobu mogu da uzmem za ozbiljno? Pa mislim, ako to radim, onda stvarno ono, svaka mi čas, mislim, onda bolje da skočim s mosta, ono. Znači, mislim, to je tako meni, prosto se me nasmejem se, ono, ne mogu da verujem da neki ljudi toliko ulažu tu energiju u tako to nešto negativno i bla, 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 ono. Prosto shvatite jednom za svakda, znači, molim vas, vi elitni duhovnjaci, pustite me na miru da živim, pustite me na miru da, ono, uživam u svom životu, da pravim vide kako ja hoću, da se igram sa mojom šminkom, da se igram sa mojim, ono, s mojom ishranom, da pravim moje vesele vide, da živim u svom svetu kojom sam ja izabrala da živim i koji mi je fantastičan. Ja se sasvim super osjećam. Iako usput mogu nekoga da motivišem, zar to nije predivno. Mislim, ja bi ovaj YouTube video radila i da nemam jednog jedinog gledalca. Zato što se meni to sviđa, zato što je meni to interesantno, zato što meni to negde znači kao ono za moju psihu, za moju kreativnost, za moje ispoljavanje. Meni to prija, meni je to ono vrlo jedan radosni proces, da tako kažem. Ja ne vijam nikakvu slavu, ni ugled, ni neku prosvjetljenost, niti glumim da sam neka nedostižna osoba. Ja sam totalno jedan čovjek, jedan prosjek, jedan power, jedan čovjek seljak, jedan najobičnija duša i u potpuno sam miru sa sobom u vezi toga i ne znam, znači šta još da kažem. Mnogi ljudi, mislim, kažem, s vremena na vrijeme, nije mnogi ljudi, ali s vremena na vrijeme tako krenu da me spamuju neki elitni duhovnjaci, neki tako pomodari koji me kritikuju kako sam ja ovakva ili onakva i kako više ne pravim pozitivne vide. Ja ne znam šta je s vama ljudi, znači što vi hoćete. Pozitivnost, to sam govorila i na početku, ja ne znam šta, pozitivnost, džabe ti pozitivnost ako si ti samo tako s polja pozitivan. Kao, ja pričamo samo ovo, pričamo samo ono, pričamo samo ovo. To nije pozitivnost, to je tako neka iluzija, neka šminka, to nije realno, to nije pravi život, to nije pravi ono
ono kako jeste prava slika. Ako ja pričam recimo o znači onaj moj video kom sam, gde sam govorila o samoubistvu, znači o nekom mom iskustvu, o nečem što je meni najintimnije, ja sam takav dobila video, takav sam dobila veliki respons na taj video, ljudi su se javljali, delili svoje iskustva, pričali mi svašta, znači zaista onako jako, jako veliki odziv je imao taj moj video, što je meni jako, jako drago. A ne mogu ja sad stalno pričati o, ne znam, pozitivne afirmacije, ne znam, pozitivno, jer to nije cijela slika. Ja to uvek govorim, znači, u redu su sve te afirmacije i sve, ali moramo pričati o nekim drugim stvarima koje su ono kao, koje se dešavaju ljudima u životu, znači koje su ono realno, ono kako jeste, ono kako, kakav je život i šta onda raditi u tim situacijama, kako kreativno izaći iz svega toga. Je li tako? Zar to nije poenta života, suština, ono da, jer život je prosto gore dole, znači svakakva iskustva, svakakve situacije, manifestujemo svašta, znači svašta. I onda kada se tako ponašamo kao da živimo u tom nekom la la landu, ono, taj neki puristički pristup, to mene jako ide na živce, znači meni to nema veze sa mnom, ja to na mom kanalu ne promovišem. Onaj ko traži to može da nađe negdje drugde, ali na mom kanalu ne. I to je to. Eto. To sam htjela da vam kažem, pošto tako vremena na vrijeme javljaju se tako neke slavne ličnosti. Misle da mogu, ne znam šta, i da tripuju tako svašta. Bože, bože. Gledajte, znači, i to ja uvijek ponavljam, znači svi vi. Koliko da vam nešto govori, da vas kritikuje, uvijek se zapitajte ko je to? Ko je to stao ispred vas da vas tako ono pohvali? Uvijek gledajte to, nemojte. Kako ja sad mogu da uzmem za ozbiljno tako neku osobu? Jednostavno ne mogu. Kad ta osoba života videla nije, tako tripuje nešto i ono, prosto smešno. Eto, to je ono što sam htjela da vam kažem, da nemojte se odmah predavati, da se ono, da ste vi ovakvi ili onakvi, da se upoređujete, ne znam što, vidite prvo ko vam to govori i šta vam govori. I onda ćete, jednostavno, bit će vam lakše, znači, da shvatite ono, koliko ste vi u stvari super i koliko živite svoj život tako kako vi hoćete da živite, a drugi mogu da ili gledaju vaše videe ili ne. U mom slučaju. Ljubim vas puno i idem sada spavam. Vidimo se. Ćao!